E sad se ne javi još. E, di si? Di si? A evo, sad sam upravo tu stalno u gibalište, vidim da me zoveš. U Rijeci sam, reći. U Rijeci, još, ok. Jesi blizu McDonald'sa? Blizu mi ovaj gore, vrata Jadrana, da. Na vratima? Nisam vas blizu, ali e. Ukoliko ti treba, jel biš mogao nešto napraviti? Sniman ovaj naš razgovor, jer mislim snimit video gdje mi tata odlučuje šta jedem u McDonald'su. Hoćeš... Ne feferone, ako nemaju feferone. Biš otišao i znači samo odeš tamo i doslovno kupiš šta god ti misliš da ja trebam pojest. Čekaj, količinu i sostavno. Sve, ti evo sam, ti znači ja tebe šaljem u McDonald's i ti ja ću ti dat pare, ali ti moraš uzeti šta ću ja pojest. Ti evo po tvome ono, valjda gledaš moja videa McDonald's. Pa gledam sad kad si zadnji put objavio. E, pred 100 godina, to. Tako da, onda kupi nešto, evo ti, idi po feelingu. Ajde, dobro. Ali to, ja ću dobiti, možda za jedno pol ore ću to tek, jer nešto morano bali prije. Znači, za pol ore ću biti tamo i zeću bilo ča, onda za jedno ono ću daći kod tebe. Prilike. Za sat, uru. Okej, okay, more, super, super, okej, okay, hvala tata. Ajde, bok. Ajde, vidimo se. Bok, hvala. Ekipa, nabacite like za mog tatu. Nakon 100 godina snimamo McDonald's video pod naslovom kojeg vidite već, zato ste i kliknuli. Tata odlučuje što jedem u McDonald'su. Navodno stiže za sat vremena doma, za uru vremena će biti doma, tako da ja jedva čekam šta će mi kupit. Jel ovo snima? Snima. Znači, idući kadar, kad budete gledali, ja ću već imati ispred sebe McDonald's, onako fino sve, oni mirisi, onako topli hamburgeri, zapravo ne znam šta će mi kupiti ono najbolje, ali ono što me tješi je da zna šta ja jedem u McDonald'su i nadam se da će kupiti brdo toga jer ja sam gladan ko stoka. Tata, uzmi puno toga, molim te lipo. Ej, ekipa, jel vi vidite što Piko drži? Nakon pola godine ja ću jest ovaj Drek Donalds, ovu nezdravu, ali finu hranu, ali ipak nezdravu hranu. No, moram nešto sa vama podijeliti. Znači, uspio sam nabaviti hranu, odnosno uspio sam nagovoriti tatu da mi za potrebe videa tata naručuje, odnosno tata odlučuje što jedem u McDonald'su, da mi i kupi taj i donese taj McDonald's. Međutim, moj tata je otišao u McDonald's i onda se sjetio da mora još nešto obaviti u Rijeci, tako da sam ja ovaj McDonald's dobio ni manje ni više nego 3 sata kasnije. Što znači da je ovo ledeni. Ovo je najvjerojatnije najledeniji, najhladniji, McDonald's kojeg sam ja ikad u životu jeo. Tako da, ljudi moji, ja ne znam, vrećica kodaju je štakor onaj silovao, ali nećemo danas pričati o štakorima, ja zapravo ne znam ni dalje ovo unutra, ljudsko meso, da li zove ovo štakor, nemam pojma što je ovo, tu može biti sve i svašta, teorije zavere, kaos, vanzemaljci, šok. Uglavnom, ono prvo što sam vidio kad sam uzeo ovo tu za guc pit, sam primijetio da je prozirno. Tata, ok, neću se ljutit. Smiri se, Piko. Tata je pristao da mi nabavi hranu za potrebe videa i ja sam zahvalan, hvala ti, tata. Ali, meni se baš i ne pije Sprite. Meni se malo više pila kola, ali ti si odlučio da ću ja danas piti Sprite. E sada. Kad vidite ono... Čekaj, idemo po redu. I sorry, malo ambijenti, ovako nemam stol, tu mi stoji velika plazma TV, tako da moram bi plazmu staviti na pod, da bi ono vi mogli gledati direkt, tako da nećete gledati direkt, gledat ćete ovako malo bočno sa strane, ali nema veze i to je dobro. Sve u redu, vama je bitno samo da se jede, jel tako? Već vam je dosta i štakora i svega onoga. Ajde, prestani, molim te snimaj me, ne znam koliko će trajati ovaj video, jer ja sam već zaboravio jest hranu, ovakva, ovo smeće od hrane, sam zaboravio kako se jede pred kamerom. Znam da ono, moram vam pokazat, pa umočit, ja se nadam da je nabavio neki umak ili nešto,
ne znam, vidjet ćemo šta tata bira, šta je tata odlučio da ja idem u McDonald'su. Ali tata je odlučio... Muzika McDonald's! Tog se sjećamo, je li tako? Odlučio je da pijem Sprite. Koji je ko voda, jer je uspio u 3 sata ishlapit. Ali nema veze, tata, ja te jako puno volim i hvala ti što si pristao na snimanju ovog videa. Ali ja bih volio da ovo ima gaziranoga u sebi, malo. Iako gazirano se ne smije piti jer je smeće, nije zdravo, ali šećer i fuj, ali... Kad već pijem neko sranje, onda da bar imam mjehurića. Nek bude sranje s mjehurićima. Da vidimo... Tata, ja te volim najviše na svijetu. Znači, tata zna što njegovo dijete voli. Big Mac! Jel vi to vidite? Kako ću ja to tu složiti sada? Evo, ja ću to ovako. Evo, stavit ću tu. Evo, znači, tata je kupio Sprite. Kupio je Big Mac. Tata. Jesi ti? Jel ti mene zezaš? I još jedan Big Mac. Tata! I moram pohvaliti tatu, nije mi htio uzeti novce za ovo. Rekao sam, imam dokaz, rekao sam, ja ću ti, da ću ti pare, platit ću. On je rekao, sad kad mi je dao ovo, nećeš ništa platit. Šuti, samo snimi taj video. Vjerovatno mu je krivo jer je donio hladno. To je to, peče ga savjest jer je donio hladno, hladno jelo. Oh! Ovo se sve nešto razbacilo. Imamo kečap. Može. Ja ne znam je li se to tu sve vidi. Trebalo bi se vidjeti. Onda imamo pomfrit koji se i sam rasuo. Oh my god. Ovo vidi malo i salate ovdje. Ali neću jesti jer izgleda mi jezivo. Ovo je, bože moj, ovo je, šta je ovo? Ovo je ko stiropor. Šta je ovo? Ovo je tako, ovo je led, ledena pogleda. Ovo su ko neki retardirani drva za loženje vatre. Šta je ovo? Kako ću ja jest hladan pomfrit? Sad izgleda sam prerazmažen, ali jesam malo, tako treba. Salvete smo dobili, bravo, to ćemo staviti tu. U, jedan pomfrit je ispao. Isus! Es Mickey! Ja ne znam kako ću ja, iskreno ja vam kažem, ne znam jel ste kad jeli hladni, ultra hladni pomfrit od McDonald'sa. M nije, čekaj, moram probat. M je anemičan, nije dobro ispečen, bijel je, sirov je, žilav je. Ajde. O! Opet salata neka. Dobro, tata, baš ovo i ne volim, ali dobro, znači grill umak, barbecue umak, nije da mi je baš najbolja stvar na svijetu. I tata je uzeo još nešto. Opet salata. Ok, vegetarijanstvo. Chicken McNuggets, jel vi to tu sve vidite? Ja ne znam kako ćemo to sve napraviti da se vidi, uglavnom. Trebao bi napraviti thumbnail nekako, ne znam kako ću napraviti, evo sad bi mogao taj thumbnail, je li ovo uopće dobro za thumbnail, je li se vidi uopće ovo, šta je ovo tu sve, kakav je ovo cirkus, šta je ovo, ajmo probat napraviti thumbnail. Znate vi da to tako se nekako radi, one glupe face debilne. Ne, kao, tata mi naručuje pa onda moram, tata odlučuje po kofu, gledam u mobitel. Ili tako nešto, ili bi mogao možda ovako, kao držim u ruci 2 Big Maca, to bi mogao biti dobar thumbnail, kao 2 Big Maca u ruci, to će svi kliknut na video kad vide da držim 2 Big Maca. O, da, ovo, evo, ovo je thumbnail, odmah vidiš kako to, evo ga. Ovo stvarno izgleda kao sretan thumbnail, a ja sad neću više glumit sretne thumbnailove, ja idem jest jer ja sam gladan. Halo, chicken McNuggetsi, chick chick, hello, koko da, koko da, GMO, kokoška.
Ok, onda znamo kako se ovo radi. Jer se sjećamo, znači tu su Chicken McNugget. Ja moram sad gledat i tamo, ne mogu se opustiti, meni treba onaj veliki stol. Ovo neće ići ovako, ne. Ja si moram nabaviti specijalni stol ako ću uopće više snimat ovakva videa. A snimat ću ih ako ovaj video sakupi 5 milijuna lajkova. Znači odmah udari like, jer to mora biti tako. Evo ovako da se vidi. To, ovo mi se sviđa. I sad idem ja otvoriti, ljudi moji, evo ga. Prestajem pričat, evo ga, prestaću pričat, evo ga. Dajte mi, molim vas, ajme šta je lijepo, ajme meni šta, ajme prijatelju moj, pa nisam, di si bio, daj pet. Ajme, nismo se vidjeli 100 godina, čovječe, prošlo je pol godine da te nisam držao u rukama. Jeda je u tebi možda ljudsko meso i dječje meso i štakori i svašta, ali... Tri, jesmo spremni, četiri, čekaj malo, ovo se pripremam, da me ne strefi srce, a sada, ajde okrenut ću se prema vama, samo da ne userem cijeli pod i sve, jer ovo svi želite vidjeti, jedan Big Mac, McDonald's, nakon pola godine, tri, mislim da ću ga cijeloga utrpati u usta, tri, četiri. Njam. Ajme. Evo, zvonce mi zvoni ko ludo, din. Ovo je odlično. Ljudi moji, ja se inače ne ponašam ovako, ovo je samo za potrebe videa, inače sam normalan, inače se ponašam ovako. Uglavnom, ovo je dobar tek, jel vi jedete, halo? Jel vi jedete nešto dok mi gledamo, dok jedem... Ne znam više ni pričat. Jel vi jedete nešto dok ja jedem ovo, jer ne znam da vi ovo možete izdržati ovaj video. Vidite da sam zaboravio snimat, jer sam vam zaboravio pokazat... O, rasvjeta mi nije neka, ne znam da li će vam pokazat crijeva od ovog McDonald'sa, ne znam da li hoće, evo ovako hoće. Ne, nije rasvjeta tu neka, pa ono, evo ga, ovako se vidi. Baš malo nekako ono, zatamljeno, creepy McDonald's. Mogu bi snimit... Horror McDonald's video, šta kažete na to? Iako... Ne znam šta bi snimao Horror McDonald's. Jedino da izbacite... To je bilo super. Kad bi McDonald's izbacio specijalne hamburgere za... Kad je Halloween, pa da izbace... Sa crvenim pecivima, sa nekim crvenim umacima, ono ko krvi, onako, Ja sam zaboravio da tu ima i drugi stvari, čekaj. Čekaj, sorry. Pusti me da malo uživam, samo malo. Previše pričam, ne doživljavam svog prijatelja. Kojeg sam pojao već pola. Kad stalno gledam u kameru, želim vama dočarka koji je ovo, a u stvari želim se s njim družiti. Čekaj, evo daj samo malo, samo malo. Oh my gosh, to je dobro. Nezdravo, ali dobro. Ali na svu sreću ne jedem ovo često. Tako da, ma ovako, sve ću ja to tu stres, ovako sračka, evo čekaj. Kako sam ono znao reći? Aha, oni dani u mjesecu, jel tako? Stigla tetka u posjet. Cureće, znači šta to znači? Sad sam malo odvratan, jel da? Ne, nisam. Jer možda to je to, nikad ne znaš. Teorije zavjere, nikad ne znaš. Bome ima puno te tetke. Čekaj samo malo, ovo ću staviti tu. I sada, čekaj, sad idem ovaj...
Čekaj, ja ću vama to približiti da vi to doživite. Znači, pogledajte vi kako to izgleda. Znači, to je Chicken McNuggets. Valjda je piletina, ne znam, možda su mala djeca. I pommes frites. I tu je taj kečap kojeg vam ja sad ne mogu pokazati kako ga... Močit ću vam da ga vidite, odnosno, htio sam reći da ću vam ga zamočiti pred očima. Samo malo. Krenulo je. Evo ga, vraća se stari Piko. Definitivno se vraća. Sad ću vam umočiti ne pred očima, nego ovako da vidite. Pošto ne mogu, nije mi situacija baš kamera i to. Ko inače. Znači da ono kamera tu, stol bude tu i tu je sve složeno. Sad je malo drugačije, ali okej. Okay. Kečap je jako sladak. Valjda ga dugo nisam jela. Ali inače ima puno šećera. Ovdje ima snoću pomfrija. Ljudi moje, vi volite masno. Masno, slasno, ali je nezdravo. Koliko puta ću reći da je nezdravo? Jesam ja normalan? Skoro sam pojel papir od kečapa. Od paketića. Saberi se pikula. Evo pojesti jednu chickenaru. Ali to ću da vidite. Sad ću ga umočiti u ovaj barbecue sos. Kojeg tata nisi, trebao si mi uzeti sweet chili. Ti znaš da ja volim sweet chili, ovaj slatko ljuti, slatko kiseli. Ovo, da. Ovo smrdi na plastiku. Teorije zavjere, vjerojatno je plastika. Nego, da vi vidite kako ga ja močim. Čekaj, mora bit. Mora se lijepo vidit. Zašto se ne vidi lijepo? Treba se vidit. Sad ovo tamo dolazi do izražaja. E, ovako nekako. Zašto ja dolazim do... Daj da ovo bude lijepo. Nemoj da se svađa... Isuse, skoro mi je palo. E, to. Vidi ovo, vidi. Ne. Mislim da ćemo se posvađati ja i ovaj moj setup ovdje. Ajde, daj, ljudi žele vidjeti kako ga ja močim. Ja ne znam kako će to... E, evo ga. Oh my god, oh my god, oh! Vidi ovo, oh yeah, oh yeah! Sad zvučim kode vruće babe, ali ovo je bolje od vrućih baba. A vruća baba! Baba, da ti stavim me chicken nuggets u tvoju čikulu. Nije loše, ali nije baš ni fino. No. Zahvalan sam, neću prigovarati, bar nima mu šta močit. Da, ima frajera koji nemaju šta mu močit, pa ono, tako da se ja neću buniti, ja imam mu šta močit. Iako mi baš nije po gušću, ali ajde. Znate kako se kaže, rupa je rupa. Ja to nisam rekao. Halo, o čemu pričam? Gle. Znači, iskreno, sad ću vam biti najiskreniji, ja ovo sve sada fejkam, jer uopće ne uživam u pomfriju, iskreno. Koliko je žilav. Umak je toliko umjetan. Da ovo kad kažem, malo fejkam. Ali zato sad neću fejkat, zato sam uzeo u ruku svog prijatelja. Ljudi moji. Ovo je valjda jedna od onih stvari koja i kad je hladna, valja Big Mac. Jedino,
vas nikad nisam pitao. Molim vas, pišite mu u komentare šta vi jedete sada. Pišite bilo šta god da jedete, nemojte se sramiti, pa makar jeli, ne znam šta, zid. Napišite mi šta vi sada jedete. Nešto inače gledate dok gledate moja videa, nego stvarno šta u ovom trenu jedete. Ako ne jedete ništa, napišite ništa. Ako jedete nešto, napišite šta jedete. Zanima me. E, ono što sam vam htio reći. Imam jedan izazov za vas. A izazov je, pošto me McDonald's ne želi sponzorirat, želim da odete na Burger King stranicu, Instagram, na njihov email i da im spamate sve živo. Instagram, Burger King Hrvatska. Pišite im da me sponzoriraju. Pišite, sponzorirajte Piku, želimo vidjeti kako jede vaše proizvode. I napravit ću najveći Burger King video ikad. Ono što niste vidjeli nikad u životu. Brzo na Instagram, email, Burger King Hrvatska. Ajmo, idemo brzo, yeah! Tako je, to je vaš zadatak. Kad McDonald's nije htio, onda će Burger King. Yes. Nek se zna ko je najveći papalica u Hrvatskoj. Ja mogu reći da su ovi chicken nuggetsi fini, ali znate šta, moram nešto reći za svog tatu. Ja njega obožavam, iako se svađamo 500 puta dnevno, ali okej, tata zemlja je realna. Uglavnom, on je meni super, znači on je jedan od onih ljudi, ne znam, možda je takav vaš tata ili mama, ali... Znači, moj tata je probao Big Mac, pommes frites i ketchup. Nije probao ništa drugo u McDonald'su i on jednostavno nema potrebe probavati. Ja da njemu uzmem ne znam šta, neki super ekstra novi proizvod, on bi rekao, a ja bi Big Mac. Znači ja da mu, ajme tata došao novi super hamburger, ajme, ne znam, pizden, ne znam kako se zove, Mac pizden, savršen je, odlično, fenomenalno. On bi rekao, a ja bi Big Mac. Znači on kad se navikne na nešto, on neće onda eksperimentirati i probavati nešto drugo. On će ono šta zna da je dobro. Dok ja, samo ti nosim. Da je to vamo ti sve. A ovo, rekao sam sve, ej to. I još ono šta ne postoji, stvori da postoji i donesi. Ja sve ću pojesti. Ja vam volim probavati, tako je to dobro. Zaboravio sam da imam tu, htio sam reći Sprite, vodu, s obzirom da je ishlapilo. Neću se buniti, dobro je. Nego ljudi moji, šta mi je to ostalo još tu, čekaj da tu malo napravim reda. Šta je ovo? Nešto čudni neki leteći objekti su mi tu unutra. E. Nego, ono što svi sutra čekate, su vruće babe. Bez brige. Sutra novi video s vrućim babama. I mislim da ću reći onoj tamo koja mi se javi, reću, želim ti pokazati svog Big Maca. Vjerujem da će biti super. Vjerujem da će biti super. Nego sad ljudi moji, ja sve požderem samo da požderem čim prije jer... Ja želim Big Mac. Evo ću moći to malo. Čekaj, znači ovaj hladni šugavi pomfri sam pojel.
Znam, sad će mi neke neugovorit za hranu da je šugava. Ima djece koje umiru od gladi. Vjeruj mi, ta gladna djeca da im daš ovaj pomfrit, rekli bi mi, pokazali bi mi srednji prst, rekli mrš tamo žderi ti to. Šta je najbolje, ja sam to i pojeo, zato jer sam gladan, stvarno sam gladan bio. I sad ću još malo moći da vi vidite, kamera, surađuj. Ne znam šta je ovoj kamer, evo jednostavno kamera i ja. Gleda rasvjeta. Znate šta je moja rasvjeta? Televizija, evo palim da mi svijetli bijelo. To je moja rasvjeta. Eto. Da, da. Ušteda. Nego, sad ću ja vama pokazat nešto. Jeste spremni? Znate šta ću vam pokazat? A znam da znate. Dakle, iskreno nisam očekivao da ću dobiti dva Big Maca od tate, ali s obzirom da on zna da ja volim... A da nije ovo on sebi uzeo Big Mac? Da njega nazovem i pitam da on nije ovo uzeo sebi Big Mac i meni? Ne, neću, ovo mu je za kaznu. Aj da ga je uzeo sebi, sad mu je za kaznu jer je kasnio 3 sata, ja sam bio gladan, čekao i sad jedem hladno. Tata, ako si uzeo ovo sebi, ne zanima me, sad ću ja pojest. I ti ćeš onda ići za kaznu po novi Big Mac sebi, a i meni ćeš donijeti još jedan topli. Jer meni ovo sve što sam sada pojeo jednostavno nije... Eto, vidite kako reagira McDonald'sova hrana u meni. Znači, ja sam vam rekao, ali vi mislite da se ja šalim. Ja ličim na ljudsko biće, ali to je čisto da se uklopim među vas. Ima nas nekoliko koji smo među vama. Ja ne znam da li je ovo bilo upozorenje od više sile, da prestanem pričati što sam krenuo pričati, jer je baterija zažmigala, odnosno završio je limit od 23 minute, 24 koliko snima, tako da neću nastaviti pričati što sam pričao, ali među vama smo. I ovo što je otrovno za vas, nije otrovno za mene, jer ja... Previše sam rekao. Drugi puta ću vam možda reći dalje. Dovrši što sam htio reći. Nego, zanima me, ups, snimio sam onaj video bio sa Ivanom, fanom, kojeg valjda ovog puta pozdravljam, ako je još uopće pretplaćen na moj kanal, nemam pojma. Ivana, ako jesi. Zanima me, da li bi neki od fanova možda htio da snimim video sa fanom, opet drugi dio, znate ono, fan odlučuje što jedem u McDonald'su. Ajme sad kad krene, ja bi. Čekaj da pojedem, 3, 4, njam. Njam. Ne znam stvarno da li bi neko od vas htio da dođem kod vas, doma, i da naručimo McDonald's. Da snimamo, zezamo se. Ne znam. Jel traje ovaj video predugo? Zaboli me Big Mac. Da li traje predugo? Ja uživam u hrani. I to će trajati ako treba 100 dana. E, sad ću vam reći nešto. Mislim da ćete dobiti, da ćete svršiti. Gotovo. Nije 100%. Ajme, ovdje je bilo puno omaka. Njom, njom, njom. Ali, razmišljam o tome da snimim. Pa je sad ovo, McDonald's božićni specijal. Jedno 5000 kalorija, 4-5000 kalorija da pojedem, onako pun stol. Zvončići, kapica, bor, djed mraz i ja. I da to čujem da vi vrištite trenutno od radosti. Da čujem. Čujem je dobro. Ljudi moji, sve je moguće.
Ajmo polako. To sam vam samo bacio bubu u uho. Možda to napravim, nemam pojma. Rekao sam da više ne jedem ovu sranje hranu, kao što vidite, uopće ne jedem ovo, to se vama čini da ja jedem. Mnogi od vas mi pišu aleluja, hvala Bogu, Piljko je počeo snimat. Tele glupo, ja snimam daily već, evo skoro mjesec dana. To je to kad nisi kliknuo zvonce, pa ne znaš. To ti stalno govorim, halo. Ne znam dokle ću snimat daily, dokle mi se bude dalo. Jedna tu cura, djevojčica, žena, nemam pojma šta je napisala. Snimaj po feelingu, snimaj kako se tebi da, a ne kako mi želimo. Bolje da su videa, kako je rekla, bolje da su videa kvalitetna, bolje da je kvaliteta nego kvantiteta. Dok ste meni da snimat, ajme, pljunuo sam na televiziju. Vidi, stopu neuredno. Uglavnom, da, snimat ću dok mi se snima. Oh my gosh, to je ovdje dobro. Ali, imamo jedan mali problem. I mislim da vi znate koji je. A to je, znam već pišete u komentare, ja sam još gladan. Znači, meni ovo doslovno gdje sam stavio, ima još šta tu unutra. Ne samo oni komadi smrtljive salate što su otpali. Znači, ljudi moji, meni ovo stvarno nije dosta. Mislim da smo se upoznali ovih nekoliko godina otkako snimam ova videa gdje jedem ovu nezdravu hranu. Mislim da već znate sve. Mislim da već znate kako meni mora biti pun sto hrane. Inače, to stoko. Malo mi je pobjeglo. Htio sam reći da meni mora biti pun stol hrane, ja se moram baš puno nažderat, inače sam gladan. Jel imam salatu među zubima? I da imam, nema veze. Vi ste se navikli vidjet me u svakakvim izdanjima, tako da malo salati ili dječjeg mesa među zubima, ljudskog mesa, ne bi bilo ništa novo. Uglavnom, to je to, ljudi, što se tiče ovog videa. Tata odlučuje što jedem u McDonald'su. Vi sad komentirajte kako vam se čini, koju ocjenu dajete mom tati i udarite like ako mislite da moj tata zaslužuje like što mi je kupio ovo. Udarite like ako želite da snimim novi McDonald's video, recimo McDonald's specijal, božićni specijal, da, tu mi je salata. Ili udarite like ako želite da snimim novi video u kojem fan odlučuje što jedem za McDonald's. Fan odlučuje što jedem u McDonald'su, ali neću samo ja jest u McDonald'su, nego bi onda jeli ja i taj fan. Znači ja bi opet dao pare, ono mani, bi dao fanu, poslao ga u McDonald's i on bi otišao unutra i kupio nam šta mi jedemo. Tako nešto, ne znam. Ne znam jel uopće želite li ta videa gdje jedemo nezdravo. Previše pričam. Idem, ljudi, iskreno u kuhinju. Evo sad mi sjede banana, kikiriki, maslac i orasi. Znam, rećete da nisam normalan i u pravu ste.
Ljudi moji. Ok, mislio sam da ću podrignuti, ali neću. Ipak sam se kultivirao, uspio sam se kultivirati barem donekle do kraja videa. Ovo što sam prije podrigivao, to... Evo ga. Htio sam reći da ćemo to zaboraviti, ali nema veze. Vidimo se, ljudi, u novom videu već sutra, a to je petak, dan za metak. Vruće babe! Vidimo se, ekipa, bok!